Dobro večer, gledate TV Slagalicu. U studiju imamo dvojicu odličnih takmičara. Oni su se juče sastali prvi put, razlika je minimalna. Večeras, odnosno posle večerašnje Slagalice, ćemo znati ko ide u četvrtfinale. Dakle, za mesto u četvrtfinalu se bore Želimir Lalić na poziciji plavog takmičara. Večeras sa nama, dobro večer. Dobro večer. Tri poena razlike, ali krećete kao da je od nule, pretpostavljam. Naravno. Hoće biti napeto? Ja se nadam da neće. Nadate se da neće, u vašu korist, naravno. Dugo sreće večeras. Njegov protivnik Pavle Arsenijević na poziciji crvenog takmičara. Dakle, tri poena razlike na vašoj strani. Da li je to psihološka prednost? Naravno da je psihološka prednost. A vi ste meni posle jučerašnje emisije rekli jednom sam pobedio i to mi je dovoljno. Da li je zaista dovoljno? To je bilo dovoljno za juče. Za juče je bilo dovoljno. Za danas ćemo da vidimo. Mnogo sreće večeras, Pavle. Hvala vam. Eto, videli ste naše takmičare raspoloženi i spremni za igru. Idemo na prvu slagalicu. Želimir na potezu, on prvi bira slova, izvolite. Stop. Stop. Evo slova, ona. Stop. Stop. G-O. Stop. Stop. B-Š. Stop. Stop. I-M. Stop. Stop. O-T. Stop. Stop. V-O, vreme. Vreme nam je isteklo, imate reč od Želimire? Samo šest. A vi? 11. Izvolite. Mnogoboštvo. Mnogoboštvo, 11 slova, vaša šestica je bila? Gotovo. Gotovo, dobro. Mnogoboštvo je bila i naša reč, Pavle, vama dodatni poeni na početku večerašnje igre. Idemo odmah na vaš deo, vi birate. Stop. Stop. Evo slova, AZ. Stop. NA. Stop. TV. Stop. Stop. IČ. Stop. EŠ. Stop. Stop. E-V, vreme. Vreme nam je isteklo, pretpostavljam da su naši takmičari spremni. Pavle, reč od? Od? 9. Dobro, morali ste ranije da izbrojite. 6. 6, dobro. Pavle, da vas čujemo. Veštačenja. Veštačenja, je li tako? Da. Vaša? Vezati. Dobro. Naša reč ovoga puta ima opet 11 slova i to je reč izveštavanje. Idemo dalje s večerašnjim takmičenjem. Igramo Moj broj. Izvolite, Želimire. Stop. Stop. Broj koji se traži 197. Možete koristiti brojeve. Stop. 2. Stop. 2. Stop. 1. Stop. 7. Stop. 15. Stop. 25. Vreme.
Vreme nam je isteklo. Imate li tačan broj? Ne, 198. Vaš broj? Tačan broj. U redu. Izvolite, Pavle. Otvorena zagrada, 15 minus 7, zatvorena zagrada, puta 25, minus 2, minus 1. Vama još 10 poena. Mi smo računali ovako, zagradi 25 plus 1, sve to puta 7 i plus 15. I evo vašeg dela igre, izvolite da vidimo vaše broje, Pavle. Stop. Ovoga puta tražimo broj 992. Možete koristiti brojeve. Stop. Stop. 7, 1, 3, 1, 15 i 25. Vreme. Čini mi se da su bili malo nezgodni brojevi koji mogu da se koriste. Da li imamo tačan broj? Ne. Koji broj? 1000. A vi? 991. Izvolite, Želimire. Otvorena zagrada. 7 puta 3 plus 1. Zatvorena zagrada. Puta otvorena zagrada. 25 plus 15. To je to tako? Zatvorena. Zatvorena zagrada i plus 1. Aha, i plus 1, dobro. To je 881, nažalost, negde se podvukla neka greška. Da čujemo vaše računanje, Pavle. 25 puta, otvorena zagrada, 3 puta 15, minus, otvorena zagrada, 7 minus 1, minus 1, dobro. Zatvorene dve zagrade. To je to, ali tako? Da. To je 1000, vama još 10 poena. Naš kompjuter je uspeo nekako da dođe do tačnog broja. Hajde da vidimo na koji način. U zagradi 25 puta 15 podeljeno sa 3 manje 1 puta u zagradi 1 plus 7. I sada sledi igra korak po korak da vidimo ko će se bolje snaći. Prvi korak za vas, Želimire, slušajte. U Čileu ima veze s brojevima 33 i 69. Sreća. Javite se. Sreća. Nije sreća, šta vi kažete? Dalje. Idemo na drugi. Metaforički može biti zlatni. Želimire? Prezek. Ne, Pavle. Rudnik. Rudnik, jeste. Jeste, 21 poen za vas, odlično. Da otkrijemo ostale korake. Bio je razlog dolaska nemačkih radnika, mesto je korišćenja Davyjeve lampe, takođe ime planine. U pesmi ona radi tamo i život joj nije lak i u njemu može da se eksploatiše ugalj. Evo je objašnjenja ovih koraka. Prvi korak, nakon nesreće u rudniku San Jose u Čileu 2010. godine, 33 rudara su provela 69 dana ispod zemlje da bi na kraju svi bili uspešno izbavljeni. Drugi korak, izraz zlatni rudnik, nepresušan izvor nečega. Treći korak, u srednjovekovnoj Srbiji sasi iz Nemačke su dolazili da rade u rudnicima. Četvrti korak, Davyjeva lampa je naprava koja osim svetla daje i podatke o prisustvu opasnih gasova u rudniku. I šesti korak, pesma Patuljci Vlade Divljana. Kako ste pogodili? Lako. Jel ste imali neku asocijaciju? Ne. Možete da nam otkrijete? Ne, to je bilo lako. Nisam imao nikakvu asocijaciju. Zlatni rudnik je prva asocijacija. Dobro. I nastavljamo dalje. Čitam prvi korak za vas. Može? Postoji mnogim religijama. Bog. Javite se. Nije Bog. Želimire? Raj. Nije. Idemo dalje. Nalazi se na grbu Manchester Uniteda. Izvolite. Lav. Ne, već. Đavo. Đavo, 23 poena za vas sada, Želimire, odlično. Da otkrijemo ostale korake. U množini je Exio muzička grupa, može imati veze sa advokaturom, može imati svoj pakt, kažu da je dokon u njegovo igralište i na filmu nosi Pradu, dakle Đavo. Objašnjenje trećeg koraka, Đavoli iz Splita, četvrti korak, Đavolji advokat i peti korak, pakt sa Đavolom.
Odlični su bili naši večerašnji takmičari u igri Korak po korak. Da vidimo šta će se desiti u skočku. Želimire, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen nije na mestu. Tref, tri pika. Tri pogođene, dva nisu na mestu. Pik, tref. Pik, zvezda. Da vidim. Tri pogođene, jedan nije na mestu. Pik, tref, karo. Pik. Tri pogođene. Pik, tref, herc, pik. To je to. Poen i za vas, Želimire. Pavle, vi ste na potezu. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa. Pik, pik, her, herc, herc. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Pik. Da vidimo. Dva pogođena. Pik, karo, pik, karo. Da vidimo. Tri pogođene, nijedan na mestu. Karo, pik. Zvezda, pik. Da vidim. To je to. Poen i za vas u ovoj igri. Došli smo do večerašnjih spojnica. Geografija za vas. Može? Može. Kako ste rekli? Vi ste doktor? Kako ste rekli? Opšteg znanja. Stručnjak opšte prakse. Dobro, znači geografija, vaša oblast, treba da spojite gradove i jezere na kojima leže ili u čijoj se blizini nalaze. Kampala? Kampala, Tanganjika. Irkutsk? Bajkalsko jezero. Bujumbura? Tanganjika. Chicago? Michigan. Sankt Peterburg? Ladoga. Konstanc? Bodensko jezero. Toronto? Ontario. Karlstad? Venern. Salt Lake City? Veliko slano jezero. I Baku? Kaspijsko. Ostavio vam je Želimir, Pavle, samo jednu spojnicu, Kampala. Viktorino jezero. Tako je. Jedina solucija koja je moguća. Sada imamo za vas pitanje, odnosno za vas igru, ne pitanje. Vi treba da spojite nekadašnje predsednike i njihove države. Suharto? Indonezija. Anwar El Sadat? Egipat. Jacob Zuma? Nigerija. Carlos Menem? Brazil. Abdelaziz Buteflika? Nigerija. Calvin Coolidge? Irska. Luis Inacio Lula da Silva? Meksiko. Eamon de Valera? Argentina. Good Luck Jonathan? Irska. I Benito Juarez? Brazil. Želimire, da vidimo hoćete li vi biti bolje sreće sa ovim predsednicima. Jacob Zuma? Južnoafrička republika. Carlos Menem? Argentina. Abdelaziz Buteflika? Alžir. Calvin Coolidge? SAD. Luis Inacio Lula da Silva? Brazil. Eamon de Valera? Irska. Good Luck Jonathan? Nigerija. I Benito Juarez? Meksiko. Odlično, sve ste spojili. Mnogo puta se desilo da je ova igra odlučujuća za konačni rezultat, pa da vidimo da li će tako biti večeras. Krećemo u igru Ko zna zna. Kako glasi latinski naziv od dve reči za polarnu svetlost na južnoj zemljinoj hemisferi? Želimire. Aurora Australis. Tako je. Idemo na drugo. Koji književnik iz Niša dobitnik Ninove nagrade koristi alias Magični Ćira? Tačan odgovor je Zoran Ćirić. Idemo na treće. Kako se zove komični lik koji tumači Rowan Atkinson, opisan kao dete u telu odraslog čoveka? Izvolite. Mr. Bean. Tako je, Mr. Bean. Idemo na naredno pitanje. Kako se zove glavni i najveći grad Korzike, Napoleonovo rodno mesto?
Izvolite. A ja čija? Tako je. Idemo dalje. Prolaskom kroz probavni trakt cibetke, kopi luvak postaje najskuplja vrsta pirinča, kafe ili bibera. Izvolite. Kafa. Tačno. Idemo dalje. Kako se zvao klavijaturista Smaka i bijelog dugmeta, imenjak i prezimenjak poznatog glumca? Želimire? Vlada Ristovski. Tako je. Idemo na naredno pitanje. Kako se u grčkom mitu zvao Ikarov otac? Izvolite. Deda. Tačno, poen je za vas. Idemo dalje. Koja je boja srednja vertikalna pruga na zastavi Rumunije? Izvolite. Žuta. Tačno. Idemo na naredno pitanje. Kako se zvao Srbin koji je s 10 godina 1916. godine postao verovatno najmlađi podoficir na svetu tokom Prvog svetskog rata? Tačan odgovor je Momčilo Gavrić. I poslednje pitanje za vas za večeras. Iz koje države šahovski šampion sveta u muškoj konkurenciji Magnus Carlsen? Šta kažete? Danska. Ne. Švedska. Ne. Norveška. Da li vam miševi i dalje rade? I dalje su u funkciji? Dobro, bili ste odlični, obojica ste bili odlični. Idemo na asocijacije da završimo večerašnje takmičenje. Izvolite, Želimire. A tri? Tableta. Lek. Ne, koje vaše? V2. V2. Meso. Dalje. Želimire. A4. Povrće. Vitamin. Vitamin. Konačno, ili V? Ili dalje? Mleveno. Nije. Idemo dalje. V3. V3. Požar. Meso, požar. Roštilj. Ne. B3. B3. Bionička. V4 je dim. Kolona 2, da. Tako je. Dim, konačno. Vitamin, dim. D, konačno. Nije. Idemo dalje. B4. Šaka. Lampa. Ne. G4. Jezgro. B ruka. B ruka, vitamin, ruka, dim. G, konačno. Atom, kolona G. Kolona G, atom, konačno. Vitamin, ruka, dim, atom. Možemo dalje? Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Odmah kažete dalje. Dobro. Imate li vi neku ideju? Vitamin, ruka, dim, atom. Jezgro. Ne. Pavle? Bomba. Bomba, tako je, poeni za vas. Evo da objasnimo. Kolona A, prehrambena industrija, vitamin iz horgoša. Kolona V, dimljeno meso. Kolona G, crtani lik, atomski mrav. Skulptura, atomium u Briselu. Konačno rešenje, bomba, vitaminska bomba, ručna bomba, dimna bomba i atomska bomba. Hoćemo na poslednju asocijaciju. Izvolite. V2. V2, lutke. Pozorište, V. Pozorište, tako je. Konačno. Šta može da bude konačno? Dalje. Idemo dalje. A3. Padinska. Skela. Skela, konačno. Skela, pozorište. Kulise. Ne. Idemo dalje. G4. G4, šešir. Konačno, daska. Daska, jest. Rešenje kolone B, gas. Rešenje kolone G, glava. Konačno, rešenje daska. Što se tiče kolone A, cevna, skela, skela na reci, a konačno rešenje daska. Daske za skelu, izraz gas do daske, pozorišne daske, izraz pali daska u glavi. Dobili smo još jednog četvrtfinalistu, ali prvo pogledajte rezultat iz današnje i jučerašnje slagalice. Ukupno 229 poena osvojio Želimir, 217 poena osvojio Pavle. Želimire, čestitke. Hvala, bilo je. Bilo je. Jeste bilo. Protivniku, neću kažem otpor, borili smo se do posljednjih poena. Malo je falilo svoje poštovanje prema Pavlu da pobedim sam sebe, ali... Zadovoljan sam. Dobro, pregazili ste ga u igri, ko zna zna, imao je lepu prednost. Pa dobro, malo sam bio brži i to je to. Obojice ste odlični, moram da kažem, imala sam utisak kao da vodim finale, a ne pred takmičenje. Sve čestitke vama, vidimo se u četvrtfinalu, ali čestitke i vama, Pavle. Nažalost, nećemo se družiti u četvrtfinalu, ali ne bi bilo nezasluženo ni da ste vi prošli. Opet Želimir je bio odličan u igri, ko zna zna, i to mu je, čini mi se, donelo pobedu. Kako ste vi zadovoljni? Zadovoljan sam. Jedno pitanje je odlučilo pobednika. Moramo da se rastanemo. Od službenog glasnika dobijate knjigu Etnologija i antropologija i mi vas naravno očekujemo u slagalici. Kad prođe godinu dana, dođite nam. Naravno. Biće vam zadovoljstvo. Hvala vam.
Poštovani gledalci, eto, videli ste, nadam se da vam je ovo bila zanimljiva slagalica, jer svima nama ovde koji gledamo sa strane jeste veoma. Dobili smo još jednog četvrtfinalistu, izvanrednog takmičara. Naravno, družit ćemo se sa vama već sutra uveče. Sve najbolje, prijatno!